Zdravo dragi moji i dobrodošli u novi video. Danas radimo jednu laganu, ali opet mnogo korisnu vežbu za balansiranje energije. Pre nego što počnemo, hoću sa vama malo da pričamo o današnjoj temi koja glasi ovako: kako balansirati čakre kroz pokret i disanje. Najpre sa vama želim malo da pričam o samim čakrama, iako sam u mnogo videa stalno pričala o svemu tome, uvek volim da vas podsjetim, jer sigurno ima nekih osoba koje su tek došle na ovaj kanal. Dakle, čakre su jednostavno energetski centri koji se nalaze unutar nas. I sama reč energetski centri podsjeća nas na to da je prosto energija takva da se ona stalno kreće. I ukoliko mi imamo disbalans energije u prvom centru, smeštenom u korenu kičmenog stuba, onda ćemo imati najverovatnije, da kažem, posledicu koja će dolaziti kroz tako česte zatvore, probleme sa kilogramima, probleme sa imunitetom, anksioznošću, prosto imamo stalan pritisak ili stalno prisustvo straha u našem životu. I taj strah koji je konstantno tu, mnogo će negativno da utiče na sam tok našeg života. Ukoliko smo rekli da su to energetski centri, a mi imamo disbalans u tom prvom, šta je potrebno da bi taj centar došao u balans? Pa da pokrenemo tu energiju. Ako je energija pokretna, a mi smo negde zaglavili, treba je pokrenuti, dakle pokrenuti, ali tu se vraćamo na ono ključno što je meni lično jako važno, da svaki početnik i napredni vežbač razume. Dakle, nećeš samo raditi na pokretu tog donjeg dela tela i na jačanje nogu, nego ćeš upravo raditi i na pokretanju svojih misli, svojih uverenja i svojih duboko potisnutih emocija koje su skladištene u tom prvom centru. Strah je, ponovit ću vam, ta glavna emocija koja se skladišti u ovom centru, a da bi uopšte došlo do straha treba prvo pokrenuti misli. Dakle, mi zapravo imamo emocije zato što ih pokrećemo uz pomoć misli. I onda, rad na mislima pozitivno će uticati na naše emocije. A onda kada spojimo pokret tela, pokret misli i pokret emocija, mi zaista dovodimo ovaj centar u zdrav balans. I ukoliko me pitate o disanju, disanje je tu od presudnog značaja zato što nam prosto svaki udah pomaže da osvežimo svoj sistem, a svaki novi izdah je upravo tu da nam pomogne da otpustimo sve te nagomilane misli, taj mentalni pritisak i te duboko potisnute emocije. I to se sve kod mene na online časovima zaista radi nežno, polako i na jedan, mogu iskreno da kažem, zabavan način. Dakle, ja ni u jednom trenutku nisam dozvolila da se moji vežbači na online časovima osjećaju kao da je ovo sada nešto previše ozbiljno, jer ja ozbiljnost prosto kao osoba koja sam prirodno humoristički, da kažem, napravljena, ne volim tu ozbiljnost, dakle volim da ljude opustim, idemo, ok, imaš taj izazov sa kilažom, imaš izazov sa strahovima, super, hajmo mi polako, korak po korak da se ti pokreneš i mentalno, i emocionalno, i telesno i da naučiš kako dan po dan da budeš sve bolje i bolje. Dakle, nisam za instant rezultate, nikako, ali sam za ono, idemo korak po korak, ja ću te naučiti osnove, a ti ćeš ih praktikovati svakodnevno, zato što su tebi lično zabavne, tebe lično raduju i donose ti rezultate. I onda imamo tu i pitanje
koliko puta moram da radim neke vežbe. Slušajte me. Evo, imam i tu objašnjenje. Dakle, ukoliko mi znamo da tokom noći spavamo 7 do 8, neko čak i 12 sati, znamo da je naša energija tada u stagnaciji, jel tako? Dakle, mi smo u stanju mirovanja. I ukoliko znaš da je prosto energiju potrebno pokrenuti zato što se energija kreće, onda neće proći jutro, a da se niste pokrenuli. Dakle, ne možeš tako naglo ustati iz kreveta i otići u svoj radni dan. Nikako. Zato što znaš da će sve to nešto naglo negativno uticati na tvoj prosto na tvoje kompletno biće. Dakle, nećeš se osjećati dobro. Energija polako mora da se razbuđuje u jutarnjim časovima da bi se osoba lepo pripremila za dan i da bi mogla da izdrži i stresne situacije, jer nije svaki dan cveće i proleće, i one zaista divne situacije, dakle sve. I zbog toga je važan taj pokret. I šta je još važnije? To da shvatiš da jednostavno to praktikuješ do kraja života ako planiraš da budeš vitalna, vitalan, zdrava. Dakle, ne postoji ono, sad ne mogu, sad nije važno, ma sutra ću. Dakle, jednostavno shvatiš svoju energiju, shvatiš koliko je važno da je ona protočna, od dole ka gore, od gore ka dole, i kada osjetiš prosto koliko se ti dobro osjećaš, i nakon samo 3 minuta pokretanja tela, pokretanja uma, pokretanja emocija, zaista mislim da neće proći dan, a da nešto ne uradiš za sebe i da ne pokreneš svoju energiju. Eto, nadam se da sam vam zaista lepo i jednostavno objasnila. Ponovit ću vam da kod mene na online časovima zaista zajedničkim snagama, kroz jedan zaista zanimljiv pristup, idemo korak po korak i dolazimo do jako dobrih i kvalitetnih rezultata. Svakako ste pozvani da nam se pridružite na online časovima, ima sada veliki izbor. Odnedavno smo tu i preko članstava, tako da možete da kupite članstvo ovde direktno na YouTube kanalu. Samo jednim klikom pristupite. Evo, za sada imamo od preko 50 časova joge i pilatesa na razne teme, jutarnji časovi, večernji, meditacije, duboke relaksacije, za sve čakre. Dakle, zaista ima jako veliki izbor i mislim da to ne treba da propustite. To vam je nešto kao onako neki džepni čas. Dakle, kad god imam vremena, ok, kliknem, uđem, izaberem čas koji želim, koji je sada meni odgovarajući, odradim i zaista se osjećam dobro. I evo, u ovo vreme današnje, mislim da ne treba praviti izgovore kad ima toliko mnogo mogućnosti. Ako ste opet osoba koja voli te live časove, i za to imam rešenje, dakle, grupni časovi, individualni časovi, zaista su grupe prepune, ali uvek se nađe mogućnost da nekoga ponovo primimo u grupu, naprednih vežbača, početnika, i sve je potrebno, dakle, da ide iz neke vaše odluke, da vi čvrsto donesete tu odluku, da želite da uradite nešto dobro za sebe, da želite da učite, da želite prosto da doživljavate neke pozitivne transformacije, a onda uvek imamo i rešenja i mogućnosti. Sad, danas za vas imam jednu vežbicu koja je meni lično omiljena i preporučujem vam da ovu vežbicu radite pre radnog dana, posle radnog dana, možete i pre spavanja. Prosto ne postoji osoba koja je rekla da se ništa nije dogodilo njenom energijom nakon ove vežbice. Tako da, hajmo sada polako najpre da izvučemo noge, malo samo da promasiramo stopala, jer sam sada puno sedela, pa će mi ovo prijati. Odlično. Sad, pređemo u položaj karličnog seda. Sednemo ovako na pete, blago raširimo noge, uzmemo jastuče i sednemo. Izdužimo lepo kičmeni stub ramena prema gore i unazad. Malo protrljamo dlanove
Uzmemo jedan dubok udah i izdah. Ukoliko imamo problema sa sinusima ili jednostavno danas možda malo lošije dišemo, hajde malo da promasiramo i predeo sinusa. Uzmemo 2 kažiprsta i kružnim pokretima samo blago promasiramo predeo sinusa. Prvo taj donji deo, pa možemo preći i na čeloni. I odmah ćete primetiti koliko bolje dišete. Hajmo, udah. I na izdah malo prema gore. Odlično. I onda ponovo, malo dole, super. I onda malo prema gore. Super. Hajmo sada udah. I izdah. I već bolje dišemo. Protrljamo dlanove. Odlično. I zatim smestimo dlanove najpre na butine, malo promasiramo ramena, zatvorimo oči, primetimo kako se mi to ovog trenutka osjećamo u predelima ramena, kakav je osjećaj, da li imamo težinu u ramenima, da li imamo bol na ramena, kako se generalno osjeća naš kičmeni stup. Pa nekoliko krugova prema napred. Super. I ako su ramena teška, to je možda zbog mentalnog i emocionalnog tereta, a može biti naravno i od lošeg držanja. I onda polako otvori oči i prelazimo na vežbicu. Sada lagano, svako za sebe. Idemo nekoliko puta, udah i izdah, samo kroz nos. U početku ovu vežbu radimo lagano, polako. Zatvorite oči, dišemo na sljedeći način. Ako može, samo kroz nos. Nastavi. Oči zatvorene, mi uvek bolje fokusirani kad god su oči zatvorene. Hajmo. Odlično, bravo. Onda otvori oči i malo odmori, fino. Uzmi udah i izdah. Bravo, hajmo ponovo. I sada probamo malo brže, zatvorimo oči. Hajmo, možemo mi to. Odlično. Diši duboko. I otvori oči i spusti ruke prema dole. Pa ponovo udah i izdah. Fino. I još samo jedan krug. I tačno ćete sada primetiti koliko su vam ruke lakše. Hajmo, zatvori oči. Odlično. I udah prema gore i otvori oči dug, opuštajući izdah. Bravo. Pa sada probaj da promasiraš ramena. Šta osjetiš? Šta primetiš? Da li ima više lakoće u ramenima? Više lakoće u rukama? Super. Više lakoće u nozdrvama, u sinusima. Udahni još jednom. Izdahni i opusti se. Odlično. I sad, ukoliko ste doživjeli ovu lakoću, znate da se tu radi samo o lakoći vaše energije. Na početku nam je energija bila gušća, teže smo radili, ali čim smo se pokrenuli, čim smo aktivirali disanje, malo smo se energetski pročistili, tu smo već u većem balansu. Radite ovu vežbu kad god poželite, moj savjet je nekako ujutru, kada dođete sa posla i pred spavanje i zasigurno će vaša energija biti u zdravijem balansu.
I podsjetit ću vas još jednom, ukoliko želite, pridružite nam se na online časovima, možete kupiti članstva ovde direktno na YouTube-u i sve to imate u opisu videa. Vidimo se u nekom sledećem videu. Ćao!